Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam novi video. U pitanju je novi deo mog serijala Paranormalne ispovesti. Ako niste u toku i ako niste gledali neke od prethodnih videa Paranormalnih ispovesti, radi se o jednom serijalu koji ja radim na svom kanalu, gde vi meni šaljete vaše neka paranormalna iskustva, strašne priče i neke stvari koje su vam se desile i koje mislite da bi bile interesantne da ih pročitam u videu. Ako želite da učestvujete u nekom od sledećih videa, možete poslati vašu priču na mail paranormalneispovesti101@gmail.com i da, čitam priče samo sa maila, znam da mi je dosta vas slalo na Instagramu, ali mi je jako komplikovano da čitam preko maila i onda da prosto zapostavim neke ljude koji su slali na mail da bi čitala sa Instagramu. Uglavnom, ja ću vašu priču na Instagramu svakako da pročitam za sebe, ali najvjerojatnije neće biti u videu, sem ako nekada sedem da snijem i nema puno priča, ali svaki put kad ulazim ima sve više i više novih priča, tako da iskreno mi je jako teško da ubacujem ljude sa Instagrama, zato što stvarno imam toliko puno na mailu koje ne stignem sve da pročitam u videu, tako da, da, uglavnom pošaljite na mail i bit ćete možda deo nekog od narednih videa Paranormalnih ispovesti. I da, možemo da počnemo, ne želim da dužim s ovim introm, kako bi mogla da vam pročitam što više priča. Ćao Eleonora, pratim te već duže vreme, iako su mi najdraži video ubistvima i nestancima, uživam i u gledanju Paranormalnih ispovesti. Pa sam zato i sama odlučila ispričati svoje. Ima dve ispovesti, tj. Ima ispovest ove devojke koje mi piše i ima doživljaj drugaričine mame. Moja ispovest. U nekom od tvojih videa neko je spomenuo jedan od običaja da kada osoba umre, u njihovoj kući se ostavlja voda. Za taj običaj prvi put sam čula 2018. godine, kada mi je tokom zimskog raspusta umrla tetka. Jutro nakon toga moje sestre i ja smo došli u stan da bi pomogle moje mami i tetke da pripreme sve. Kada sam krenula u WC na kraju hodnika, u sobi tetke koja je umrla, videla sam maminog ujaka koja je na prozor postavljao čašu sa vodom i peškir. Pitala sam ga zašto to radi, a njegov odgovor iskreno me začudio. Rekao je da nakon što osoba umre, njena duša još uvek luta po kući najmanje 48 sati, te se zato naredna dva dana svako jutro ostavlja vode i peškir da bi se duša pokojnika umila pre nego što ode na onaj svet. Ostavi si neki izvor svetlosti, toliko malen čisto da osvetli samo vodu i peškir. On je zato koristio malu sonu lampu. Bio sam vazonu WTF, ali ipak nisam ništa rekla. Nakon sahrane stan je bio prepun. Pomagala sam porodice da sve serviraju, naprave kafu itd. Umeđu vremenu u dnevni boravak je ušao ujak koji je pitao ko stalno gasi sonu lampu. Stvarno, to mislim kada kažem da mi je malo falilo da se onesvestim. Da li je zaista istina da duh pokojnika luta po kući? Mama mu je rekla da je sigurno neko od nas nece to ugasio, iako ni ona sama nije bila sigurna. Pogledala je u moje rođake, zatim u mene i moju sestru koju smo svi odmah odmahnuli glavom. Zatim je neko zatražio čašu vode i svi smo se ubrzo vratili u realnost, zaboravivši na lampu. Oko 22 sati, oko 10 sati, gosti su se lagano krenuli razilaziti. Pa pošto više nije bilo posla, moje dve sestre, dva rođaka i ja smo otišli u sobu pored. Pričali smo o nekim nebitnim stvarima, sve dok se iz sobe nije začuo čudan zvuk. Brzo sam ustala i provirala kroz vrata. Nije bilo nikog u hodniku, pa sam odlučila proveriti tetkinu sobu. I pogodite šta? Nije bilo nikoga. Lampa je bila ugašena, čini je falilo malo vode, a vlažan peškir ležao je na podu. Poprilično sam sigura, pod jedan, da niko to nije uradio jer bi ga videla, ne bi mogao pobeći jer je hodnik bio jako dug, a da je trčao čuli bismo pošto su vrata sada bila polu otvorena. I pod dva, peškir nije samo od sebe postao vlažan i pao na pod. Upalila sam lampu i sve vrata onako kako je bilo. Vratila sam se u sobu i kada su me sestra pitale šta je bilo, rekla sam ništa. Ne znam da li je ovo baš paranormalno iskustvo, ali je na mene ostavilo ogroman trag. Počela sam da verujem u duhove i ove neke bizarne islamske običaje. Iskreno, to, ta priča da duh, duša osobe koja umre ostaje u prostoriji, postoji jedna teorija vezana za to, tj. Mislim, to su sve teorije, to zapravo ništa nije 100% tačno, ali uglavnom postoji neka teorija da kada osoba umre, mislim,
može čak i kad umre životinja ili čovek, da ostaje njegova energija u vazduhu, zato što svi mi nosimo neku energiju u sebi, i da kada umre čovek ili životinja, ostane posle njega ta njegova energija koja može da pomera nameštaj, ko može da uradi tako neke stvari, da pomeri zavesu, da tako nešto radi. Mislim, to je neka teorija koju ja lično znam, ali generalno mislim da je ovo interesantan običaj, definitivno jako zanimljiva priča. Doživlje drugaricine mame. Ne mogu tvrditi da se ovo zaista desilo, kao što mogu za prvu priču, jer u ovoj sam bila samo slušalac. Jedne večeri, kada sam bila jako mala, možda 90 godina, došla sam da prespavam kod svoje najbolje drugarice. Jedan od običaja tih naših sleepovera bilo je i prezivanje duhova. Bile smo jako male, ne znam ni kako smo znali za to. Verovatno iz nekog crtanog ili tako nešto. Sele bismo jedno naspram drugi i počela duboko disati i izgovarati neke gluposti tipa duše, ako si tu, pokaži nam neki znak, i naravno nikada nismo ništa uspjeli, su to bile gluposti. Pošto smo zaključila da nešto ne radimo kako treba, uzela smo moj tablet i ukucala kako prizivati duhove. Pronašli smo neki članak i pronašla da nam treba iskružena slova iz abecede, staklena čaša, sveći itd. Trebalo nam sat vremena da isečemo sva slova abecede i poređamo ih po podu. Pogasila smo sve i samo nam je falila sveća. Otišli smo u dnevni boravak i za komodu uzeli 3 sveće. Njena majka nas je pitala šta će nam to, a mi smo onda sretni ambiciozno samo rekla idemo prizivati duhove. I dan danas pamtim izbezumljenu facu njene mame. Očima nam je pokazala da sednemo i počela pričati ozbiljnim tonom. Sada ću ispričati priču u prvom licu da bi mi bilo lakše opisati detalje. Kada sam imala 17 godina, u našem gradu umrla jedna starija žena. Njeni unuci došli su iz Švedske da bi ih sahranili. S obzirom da je bilo leto, ostali su duže nego što su obično ostajali, kada su toj starici dolazili u posetu. Poznavale sam ih, bili su moje godište. Uzimajući u obzir da je to manje mesto sa tek oko 200 ljudi, svi smo se družili i svi su svakog znali. Prošlo je već 3 sedmice od kada se grad oprostio od starica, njeni unuci trebali su se vratiti za Švedsku za oko 3 dana. Da bi se oprostili od svog društva ovde, napravili su zabavu čija je glavna tematika bilo prezivanje mrtvih. Održala se u napuštenoj prodavnici na kraju grada koja je bila veličina oko 40 kvadrata. Odlično mesto za zabavu te vrste, svi bismo se složili. Oko 8 sati ušla sam u napuštenu prodavnicu koja je bila transformirano mesto za prave strašne partije. Unutra je bilo oko 10 tinejdžera, s koje su bili i Tanja, Aleksa i Mina, ona deca iz Švedske. Prišli su i pozdravili me, te mi dali znak da sednem u krug. Zauzela sam mesto kroz svoje najbolje drugarice Line, koja je također bila jedna od zvanica. Kada se ostatak ekipe okupio, počela je seansa. Mina izgovarala neke čudne reči dok su Aleksa i Tanja govorili znaš na šta mislim. Da, nadam se da sad imitiram normalno. Mislim, kako si ti zamislila? Zatim smo se svi za njima počeli. Odjednom Mina se zaustavila i svi smo otvorili oči i videli nju kako bulji u stropi, trese se. Skrenula sam pogled i rekla Ini da uradi isto. Odjednom većina tinejdžera dobila istu vrstu napada. Znala sam da moramo nešto učiniti. Povukla sam liniju i neko smo odmah izbezumljeno otrčale do prve kuće vičeći za pomoć. Dobri ljudi pozvali su hitnu pomoć i upravo su svi bili zbrinuti. Mina je dugo godina nakon toga bila na psihijatriji, dok su svi oni sa napadom ostali sa manjim posledicama. I tako 20 godina nakon nikada nije utvrdio šta se tačno dogodilo. Šta bi se dogodilo da Lina i ja nismo otišli po pomoć. Tako je završao priču, moja drugarica i ja smo ostali u šoku. Još veći šok doživjeli smo kada je njena majka iz kutije ispod kreveta izvukla novinski članak lokalnih novina iz mesta u kojem je živjela, a naslov glasio: prizivanje duhova dovelo do masovnih epileptičnih napada. Nadam se da sam uspela da dočaram svoje dve priče. Nadam se da ćeš ih moći iskoristiti za video. Veliki sam fan i volim tvoje vide. Iskreno mi nije jasno zašto imaš malo pratilaca. Hvala puno, priče su odlične, jako lepo objašnjene i definitivno jako zanimljive. Ovo za ovu priču, mislim, ima onako dobar dokaz, novinski članak, tako da bi bilo teško ono reći da se nije desilo ništa. Definitivno se nešto desilo. Da. Uglavnom, svi znamo da prizivanje duhova ne sme da se radi i ne treba da se radi. Ne znam da li se sećate, ja i moja drugarica smo stalno kupovale Hej časopise.
ne znam da li ste upućeni, da li ste i vi koristili. I uvijek su bili ti kao delovi gdje su bile strašne priče. Koje su, mislim, bile 100% izmišljene, ali nama je to bilo jako interesantno da čitamo. I čak smo napisali našu strašnu priču za Hej časopis. Tako da ako želite, možda uspijem da nađem tu priču da vam je pročitam u nekom od narednih videa. Ako bi vam to bilo interesantno, možda bi to bilo zanimljivo. Definitivno bi mogla možda nađem neke stare priče iz tih Hej časopisa i da vam ih pročitam zajedno sa mojom pričom koju sam napravila sa drugaricom, koju smo ono izmislile, ali mislim da je jako interesantna. Ako želite, to može da bude u nekom od narednih videa. Ćao, Eleonora. Živim u jednom malom mjestu u blizini Beograda. Svako večer sa drugarima idem u šetnju i nije nam se ništa čudno desilo do pre nekih 3 mjeseca kad smo se vraćali kući iz šetnje. U mom komšiluku živi jedna žena od 60 godina. Živjela je sa svojim ocem koji je preminuo u decembru. Razne priče su se širile kako ona nije dala da sahranjenog oca, već je bio sa njom u kući nakon smrti. Naravno, u to nisam vjerovao sve do jedne večeri kada sam se u to uverio. Drugari i ja smo prolazili pored njene kuće oko 11:30 noću i vidjeli smo neku žutu svetlost koja dopire iz kuće. Kako sam radoznao, popeo sam se na drvo preko puta i ono što sam vidio zaledilo mi je krv u žilama. Vidio sam nju kako kruži oko nekog mrtvog tela sa nekom knjigom u ruci. Sve sam ispričao mami i za divno čudo mi je poverovala jer zna za sve to. To večer nisam mogao da spavam, sutradam smo mama i ja pozvali policiju. Telo su sahranili, a ženu su odveli u ludnicu. Od tog prizora imam košmare često, ali verujem da će to proći. Puno te volim i pozdravljam, Bože, na tvoj kontent, samo tako nastavi. Hvala ti puno, volim i ja tebe, hvala na podršci. Definitivno je ovo nešto što ostavlja onako poprilično veliku traumu za osobu da vidite ovako nešto da se desi. Definitivno, da. Ne nešto što želite da vidite ikada u životu. Pratim te već duže vrijeme i jako volim ovaj serijal. Ja sam osoba koja ima jako puno paranormalnih stvari i želio bi da pošaljem neke. Hvala puno, slobodno šalje svoje paranormalno iskustvo. Ja sam tip osobe koja stvarno veruje u tarot veštice, horor priče i slično, još od malena. Ali meni one nikada nisu strašne, nego donekle zanimljive. Te tako jednom, kada sam šetala sa mojim drugaricom, dogovorili smo se da radimo Sara Sarita izazov. To je slično igri Charlie Charlie, samo što ovdje vi imate kovanice i zato morate sesti na pod. To se radi uveče i uglavnom 2 osobe. Dakle, uzmete kovanice i pitate Sara Saritu, can I join your game? I tako sve dok vi osoba pored vas ne dobijete glavu. Potom kada dobijete dozvolu da igrate, pitajte šta želite. 2 glave su da, pismo i glava možda, a 2 pisma ne. I tako mi smo pitale njih da uđemo i one su nam dale i igra je počela. U prvi mag nije bilo ništa posebno dok nismo pitale kako su umrle. I takva pitanja na koje ne mogu odgovoriti sa da i ne. Jednom Ouija board koji stoji na polici u mojoj sobi nije pao. Pretpostavljam da je trebalo da piše pao. Da. Shvatila sam to kao znak i tako krenule da igramo. One su nam rekli kako su sestre bliznakinje koje su imale 9 godina kada su umrle u kućnom kupatilu. Kažu kako ih je ubio neki očev prijatelj, kako se stvari koje pišu na internetu ne poklapaju. Da skratim priču, piše kako su misteriozno ubijene u školskom kupatilu i takve slične stvari. Kada smo čuli šta su rekli, nismo mogli da verujemo. Rekli su nam kako su dobre, da nas neće povrediti, ali ipak, jako je Anabel pala na pamet, nisam bila nešto utešena. Pitala sam ih neka pitanja tipa da li ću biti sa dečkom koji mi se sviđa i tako dalje. Potom smo završili igru i moja drugarica otišla kući. Legla sam da spavam i imala sam san kako vidim moju simpatiju kako me gleda i nešto mi priča. Pored njega bile su 2 male devojčice. Izgledale su identično i imale otprilike 10 godina. Sjetila sam se igre koju sam igrala i odmah se trgla. Bilo je jutro, probudila sam se 10 minuta pre alarma. Krenula sam u školu sa istom drugaricom s kojom sam igrala tu igru i koja živi preko puta mene. Krenuli smo tako putem i počela sam da i pričam o tome. Šta mi se desilo? Rekla je kako je isto sanjala, samo sa njenim dečkom. Odjednom, ugledale smo mačku, belu kao mleko i koja je počela da se linja oko naših nogu.
Samo da napomenem, živim u ovoj ulici 13 godina i nikada nisam videla. I nije mače, pa da kažemo da je tek došla. Pomazile smo je i pogledale je u oči, u kojoj je bilo jedno plavo, drugo brown. Ta bolest zove se heterohromija. Ali ja nju iskreno nikad nisam videla kod mački. Potom smo nastavile da šetamo i pitala je kako obe imamo ožiljak na laktu koji inače nikada nismo imale. A i da jesmo koje su slučajno u njenoj istoj ruci na istom mestu. Od tada tu mačku viđam jako retko, samo u situacijama kada mislim na one dve devojčice. Hvala što si čitala. Hvala tebi što si poslala priču, definitivno jako interesantno. No, iskreno viđala sam mačke sa različitim bojama očiju, ali... Definitivno je jako čudno to što se desilo sa Ouija tablom i sa tim prizivanjem. Generalno ja mislim da duhovi koji se javljaju Ouija tablom nemaju najbolje namere, tako da definitivno to treba izbjegavati kao što svakog videa priča. Ali da vi nemate hrabrosti da prosto ne radite takve stvari, onda ne bismo imali ove videe, tako da da, nešto izlazi dobro iz ovoga. Hej Leonore, ja sam Lenka, tvoj ogromni fan. Podelit ću sa tobom jedno moje paranormalno iskustvo. Pa da krenemo. Naime, dolazim iz jednog malog gradića, u kome niko se mene ne veruje u duhovi slično. Nisam ni ja u početku, dok mi se ovo nije desilo. Ovako, moja mlađa sestra i ja smo spavali u istom krevetu u sobi na spratu. To je pre bilo soba mojih roditelja, ali pošto su moji i njenoj sobi krečilo, morali smo u njihovo. Sve je bilo u redu dok nismo krenuli u sobu. Moj pas je užasno režao i lajao na vrat od sobe. Nisam obraćala pažnju i tako smo zaspale. Uglavnom, pošto ja lako spavam, svaki put kada bi se moja sestra okrenula ili ustala, ja bih to mogla osjetiti. Tako je bilo i sada. Osjetila sam da se probudila i sedala nepomično i gledala u ćoše sobe. Pitala sam je šta gleda, na što je ona rekla, zar ga ne vidiš? Bila sam začuđena jer je ćošak bio prazan. Pitala sam je šta si videla. Nisam dobila odgovor na što sam se naježila. I pitala je opet na što je rekla. Da vidi čoveka sa repom. Predstavila sam se, upalila svetlo, pokazalo je da nema ništa. Što sam se više približavala, ona je sve dublje disala. Okrenula sam se ka njoj i rekla je da je sve u redu. Vrativši pogled na ćošak, videla sam čoveka kao majmuna sa repom i ogromnim očima. I pala sam na pod. Brzo sam se odvukla iz sobe i rekla sam i da ne brini, da se brzo vraća. Otišla sam po molitvu i svetu vodu. Krenula sam da prskam sobu i osjetila svo vreme kao da me nešto tera da stanem, ali nisam htela. Uglavnom to sam sve rešila i više se nije dešavalo. Hvala ti puno ako si pročitala ovo. Ne želim biti anonimna, najbolje si youtuberka, volim te. Hvala puno, volim ja tebe, hvala puno za priču. Definitivno jako interesantno. Ovo me jako podsjetilo na mog brata Bogdana koji ima tako nekad trenutke kada priča u snu i mene to jako plaši. Tako da, da. Uglavnom interesantna priča. Zdravo Eleonora, imam jednu priču da vam ispričam koja se meni dogodila iz manjeg grada, živim u Srbiji. U to vreme sam živao sa majkom, bakom i bratom, ali brat od ujke je te letnje noći bio kod nas. To je bilo otprilike pre 6 godina. Moja majka je tada radila u noćnoj smeni i mi smo svi htjeli da sačekamo sa posla. Dolazila je autobusom koji je stajao blizu parka. Kao svake letnje noći bilo je toplo i prijatno napolju, pa smo odlučili da sa babom izađemo u park i tamo sačekamo mamu, pa da se svi vratimo kući. Bilo je otprilike 10-11 sati uveče, bio je mrak već pala i samo su ulične lampe obasjavale naš gradski park. Mi deca smo se igrali, a baba je sedela na klupi i gledala nas. Imalo je još deci i ljudi u parku, odjednom je za nas proletalo nešto. Imalo je telo, noge, ruke čoveka, a glavu i krila ptice. Boja kože je bila kao boja tamnog drveta, imala je tu neku narandžastu nijansu. Što je dosta zanimljivo, imala je zlatne narukvice i nanogice. Bilo je bez obuće, samo mu je neki čaršav bio prekrivao zadnjicu i napred raspon krila je bio preveliki, oko 3 metara, dok je samo stvorenje imalo oko 170 cm. Prelaz između glave i tela je bio kao da si stavio glavu orla na ljudsko telo. Znači imalo je perije na vratu, ta glava orla je bila veličine naše glave. Nije letalo visoko, uopšte možda nekih 3-4 metra. Kada je proletalo, stalo je na jedno drvo, poklopilo krila kao ptica, čučnulo na tu granu drveta i nestalo. Poslije toga smo se svi pokupili i pobegli. Pre par mjeseci jedna žena koju znamo bila je slikala tu stvar, međutim nažalost nisam mogla da uslikam i da nađem tu sliku. Ako ikada nađem, pokušat ću da pošaljem. Jako ti je dobar kanal i samo tako nastavim.
Ono što je jako interesantno je da sam skoro istraživala i slušala neki podcast i gledala neke videe vezano za različite vrste vanzemaljaca za koje se pretpostavlja da postoje. I postoji jedna vrsta vanzemaljca gde je kao neka mešavina ptice i čoveka, što je jako zanimljivo. I ovo je meni, znači kako sam krenula da čitam, bila asocijacija na to, na vrstu vanzemaljaca. Što je sasvim moguće, da, bukvalno vrsta vanzemaljaca koja je kao neka mešavina ptice i čoveka, što ovo jako zvuči kao mešavina ptice i čoveka. Zanimljivo. Zdravo Eleonora, zovem se Dragana, imam jedno paranormalno iskustvo koje bih htjela da se sa tobom podelim. Naime, slična je priča kao jedna iz svog prošlog videa o paranormalnim ispovestima. Dakle, moja baka živi jako daleko od mene, pa mi je ovo mama pričala. Kada sam bila mala, moje porodice i ja smo došli da posetimo baku. Kako je ne vidimo često, ostali smo malo duže, oko 2 nedelje. Preko puta moje bake živi jedna baba koja se bavi crnom magijom. Već je poznato po tome što radi za pare koje traži. Ali ovo je uradila sama. Ne znam šta je imalo protiv moje bake, možda zato što su i stalno dolazili kupci iz inostranstva, jer se čulo da ima jako dobar sir. Uglavnom, jednom je došla u sred noći kada smo spavali, ušla u naše dvorište i odsekla kozi jedan deo dlake. Sljedeći dan deda je otišao da pomuze kozu, ali je išlo crveno. Deda se začudi i nije znao šta da radi, pa je mislio da će koza ubrzo umreti. Tu noć opet je došla, samo ranije. Deda je primetio da se neko šunja po dvorištu pa je izašao. Ta baba je otišla, a deda je video da je nešto radila kozi. Istog momenta je otišao preko puta, kod nje kući tražio da skine tu magiju. Tada je prisilno skinula magiju, tada se ništa ne dešava. Priča malo duže, pa te molim da ovo staviš u video. Mada ne vjerujem, to je bila moja priča. E pa, priča je u videu. Da, ovo je slično pričama kada je bukvalno ceo video bile samo priče o babama sa crnom magijom. Definitivno postoji mogućnost da je ono to bilo nekako kao da se osveti. Da. Zdravo Eleonora, mnogo volim da gledam tvoje videe i uživam u njima. Najviše volim da gledam videe koji su vezani za paranormalne iskustva, pošto sam videla da snimaš paranormalne ispovesti, odlučila sam da ti kažem neke moje paranormalne ispovesti. Ja sam ona osoba koja voli da gleda dosta horror filmova i voli te strašne stvari. Moram samo da napomenem da pre ovih dešavanja ja nisam verovala u duhove, demone. Moja baka je bila veoma bolesna, bila je u bolnici, možda otprilike 2 mjeseca, zatim je došla kući na kućno lečenje. Sve do 24. marta kada je preminula. To je bio veoma težak period za mene, pošto smo ona i ja bile neko povezane. Nisam ništa čudno primećivala posle njene smrti, sve dok mi mama nije ispričala nešto. Ispričala od kada se moja baka razbolela, sve do posljednjih dana kada je umrla, na našem drvetu je bila sova, koja je tu bila i danju i noću, opet pominjem. Otišla je tačno kada je baba umrla, a došla kada se baba razbolela. Za nekog vremena, kada sam krenula da idem napolje sa društvom, uvijek mi najmanje vidjela 2 sove i makar ih čula. I to sve nastavljalo. I to se sve nastavljalo. Znači, uvijek bi vidjela manje, vidjela bi 2 sove ili ih makar čula. Ok, malo nisam skontala što... Ok. I to se sve nastavljalo. Ali sada malo ređe, danas ih čujem i vidim i uvijek me uhvati osjećaj straha i sigurnosti. Ne znam kako tačno da to opišem, ali imam osjećaj kao da, kao prisutnost moje bake kada vidim neku sovu. I kada su počele da me na neki način, postala sam opsednuta sovama, istraživala ih. Našla sam da sove dolaze kada će se u porodici desiti neka nesreća ili smrt. Gde se sada vraćamo na početak priče. Pošto je moja baka umrla u kući, a kaže da se duh pokojnika ostaje na tom mestu gde je umro, a ja često kada sam sam u kući imam osjećaj kao da me neko posmatra, često čujem korake i lupanje o pod štakom, pošto je moja baka imala problem, pa je imala štaku. Čak jednom prilikom kada sam bila sama u kući, uzela sam mačku i bila sam u dnevnoj sobi zajedno sa mačkom. Svuda su bila ugašena svetla, sem u dnevnoj sobi, pošto sam tu bila, a inače napolje je bio mrak. Bilo je oko 6, a bio je možda oktobar, uglavnom svuda u kući je bila tišina, samo se čuo moj telefon, a mačka mi je bila na stomaku sve vreme. Sve je bilo top, dok odjednom nije počela da gleda u vrata. Tamo je bio mrak, a vrata su bila poluotvorena.
počela da me auči i da me grebe, jer je jako bila uplašena. U tom trenutku odmah sam popalila svetla svuda po kući i televizor da bi razbila tišinu i odmah sam setila da životinje mogu vidjeti neke stvari, mogu osjetiti duhove. Nadam se da će ti sviđati moj mail i voljela bih ako bih mogla reći neko tvoje mišljenje. Volim te, samo tako nastavi da se trudiš. Hvala puno, volim i ja tebe. Definitivno jako interesantna priča i interesantno to za sove. To je nešto što nisam znala i što nisam čula da sove dolaze kada će se desi neka nesreća u porodici. Ali definitivno jeste tačno da životinje neko mogu da osjećaju više stvari nego mi i da mogu da vide, jer oni imaju mnogo jače izraženje čula od nas. Oni mogu da vide neke stvari koje mi ne možemo da vidimo, tako da iskreno meni ume da bude jako jezivo kada evo Oli ovde koji spava upravo na krevet, to je spava od dole, a on tako negde gleda nešto zabuje, onda se prosto uplašim da se nešto dešava sa strane. Tako da definitivno postoji mogućnost da je duša tvoje bake još uvijek u kući i da sove, ne znam, sove koju tačnu ulogu imaju tu, ali definitivno mislim da to onako pruža tebi veći mir, onako vidiš sove, neko osjećaš neku sigurnost i povezanost sa svojom bakom, što mislim da je jako lepo. Nastavljamo dalje. Ćao Eleonora, ja sam Darija, imam 16 godina i volim da gledam tvoje videe. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav i za tebe. Nadam se da će ti sviđati moje iskustvo i da ćeš ga prošetati u nekom od svojih videa. Neću da koristim prava imena ljudi, nego ću da ih izmenim zbog privatnosti. Pa hajde da ne dužim, da krenemo na moje iskustvo. Sve se dogodilo pre godinu dana kada moja drugarica Ana prespavala kod mene. Ceo dan smo bile napolju kada smo se vratili u moj komšiluk. Odlučili smo da ćemo otići na jedan privatan posjed mog komšije. Bila je to neka mala livadica. Izgledalo je lepo, iako je bilo zapušteno jer se komšija nije previše brinuo o tome, jer je bio star i pre par mjeseci izašao iz mentalne bolnice. On je bio udovac i koliko znam nije imao dece. Bili smo tako na toj livadi, sedale na travi, jele čips i pričale, sve bilo normalno i lepo. Odjednom smo začuli glas kako neko nešto govori, ali nismo mogli da ukapiramo šta govori. Okrenuli smo se i to je bio taj komšija. Počeo je da viče i da nas tera. Mi smo se prepali i otrčali u moju kuću brzinom svetlosti. Ana nije bilo previše strah zato što je znala da vratno više nikada neće da ga vidi, ali mene nije bilo sve jedno jer ja živim pored njega i volao sam se da me je prepoznao. Moje roditelji su otišli na večeru i u provod jer im je bilo godišnjica braka, a moj brat je otišao da spava kod svoje devojke kako bismo nas dvoje mogli imati neki tulum. Tada smo Ana i ja ostatak večeri pričale, pogledali smo par epizoda jedne serije, pravile sendviče i mafine, ništa nije bilo čudno. Otišli smo da spavamo oko 2-3 ujutro, smo bile izmorene. Tu stvari postaju jezive. Imala sam jedan san koji ni dan danas ne znam šta znači i kakva li je slučajnost da sam ga baš tada sanjala. Dakle, san je išao ovako. Probudila sam se usred noći i čula neko lupanje napolje. Pogledala sam kroz prozor moje sobe i vidjela da je komšinu svetlo upaljeno. Ali mi nije bilo jasno što tako lupa kada je noć, a taj komši inače osjetljiv na to. Stajala sam tako na prozor i gledala neko vreme sve dok nisam čula zvuk iza sebe. Okrenula sam se i vidjela svog komšiju kako ulazi u moju sobu i povisio je to on govoreći, prestani da čmareš, smrdim i smrdim i smrdim. Osjetila sam jako lošu energiju oko sebe i tada sam se probudila. Ana je spavala pored mene i tada sam stvarno vani čula neki žamor. Pogledala sam kroz prozor i vidjela kole hitne pomoći policije. Pogledala sam na sat i bilo je 3:47. Nikad neću da zaboravim. Probudila sam Anu kako bi ona vidjela. Ana mi je uspela govoriti da ćemo napolje u dvorište kako bismo vidjeli čemu se radi. Pregrali smo se dekom jer je vani bilo sveže. Moji roditelji su se taman tada vratili i moj tata je pričao sa policajcem dok smo Ana, mama i ja stajali ispred naših ulaznih vrata. Tada je došao do nas i rekao da se naš komšija, upravo onaj kojeg sam malo pre sanjala i od kojeg sam juče bežala, počinio sam ubistvo, upucao se. Jedna komšinica čula zvuk pucanja pa je zvala policiju i tada su ga našli mrtvo u kući. Možda je ono što sam sanjala zapravo bio njegov duh koji je taman napustio svoje telo i ukazao mi se u snu. Ne znam koliko ovo ima značenje, ali verujem da je to bila slučajnost. Nadam se da si svidjela moje iskustvo i šta ti misliš o ome. Velik, volim te i pozdrav. Volim i ja tebe, pozdrav, hvala puno na priči i na podršci u mom kanalu. Definitivno jako interesantno i ono jezivo. Pretpostavljam da je, ono, mislim, prvo što vas je terao
očigledno, s obzirom da sam ja pomenula da je izašao iz mentalne bolnice, da čovjek imao neki psihološki problem, vjerojatno je zato izvršio samoubistvo i mislim da je jako interesantno zato što si imala, imala san o njemu. Da, jako zanimljivo. Definitivno nisam znala da postoji toliko puno ljudi koji tako mogu bukvalno kao da predvide nečiju smrt ili u ovom slučaju da se možda on tebi ukazao u snu, ali sam to shvatila kada sam vidjela koliko me vas to zapravo šalje da su imali iskustva sa tim stvarima, tako da mislim da je to jako interesantno. I za sada posljednju priču za ovaj video i uskoro pravim novu zato što ima toliko puno vaših priča zato što dugo nisam snimala ovaj video, tako da definitivno očekujte, vjerojatno ne sljedeće, ali one tamo nedelje, još jedan deo, tako da ako želite pošaljite još neku priču i nadam se da ono uspijem da pročitam sve priče koje ovdje imate, zato što definitivno sada ove nove priče ima za još možda dva videa. Zdravo Eleonora, odgledala sam nekoliko tvojih dijelova paranormalnim ispovestima i odlučila sam podijeliti par priča. Ova prva priča se desila meni, nije baš nešto paranormalno, ali je po meni jezivo. 8. januara sanjala sam kako je tetak od mog tate umro. Tačnije, sanjala sam kako ulazim u njegovu kuću i njegovoj porodici dajem saučešće. I kada sam im to govorila, čula sam tetkov glas i ja sam ga isto zvala teta. Otišla sam u tu sobu gdje sam ga čula i vidjela ga kako sedi na krevetu. Pitala sam ga kako je on živ i zar on nije umro. On mi je rekao, Bože šta je sa tobom, ti si sanjala. I to jutro budi me tata i govori kako je njegov tetak umro. Kada mi je to rekao, samo me prošla jeza. Bukvalno, znači, sada sam pričala o tome kako sam shvatila iz ovih videa koliko puno ljudi zapravo predviđa smrt ono, svojih bliskih ljudi i kada sam prizvala ovu priču. Evo drugo paranormalna ispovest. Ovo se nije desilo meni nego moj mami. Pisat ću u prvom licu. Za leto 2018. otišao sam u Hrvatsku kod bake. Spavali sam u dnevnom boravku jer je kuća bila bukvalno puna jer su bili još neki rođaci. Zaspala sam pre svih jer sam bila baš umorna. Ostali su otišli spavati negdje oko ponoći. Probudila sam se oko 2:30 i otišao sam u WC. Kada sam se vratila, opet sam legla da spavam. Negdje oko 3-4 ujutro opet sam se probudila. Pogledala sam oko sebe, to jest prema nogama i vidjela neku stariju ženu kako sedi i gleda me. Kada sam je vidjela, sledila mi se krv u žilama. Samo sam privukla noge sebi i tako smo buljile jednu u drugu. Nakon par sekundi ona je ustala i rekla, Maju, sine, odo ja oprati kosu, brzo ću se vratiti. I kada je ušla u WC, nikada nije izašla. Posle toga nisam mogla zaspati, upalila sam sva moguće svetla. Nisam nikome o tome govorila jer bi svi mislili da sam luda, dok oni nisu počeli pričati o tome. Priče su kako je ta kuća u Hrvatskoj napravljena na groblju. Evo vezano za to još jedna priča. Unazad nekoliko mjeseci dešavaju mi se čudne stvari u kući. Naprimjer, kada izađu svi napolje, vrata se samo zaključavaju. Zbog toga su već par puta menjali bravu. Onda se skoro svako večer, prilično iste sate, čuje kako se lome tanjiri, kako neko titra loptu. I ujutro kada ustanu nema ništa. I odlučuju se da pozovu popa. I da on vidi šta je u pitanju. On mi je rekao da je kuća napravljena na groblju i da se moraju oceliti. Jer to sve neće prestati jer je kuća ukleta. Odlučili su da naprave novu kuću pored te. Napravili su novu kuću, ali u toj kući sve se dešavalo. Opet su pozvali tog istog popa i on im rekao da je ta nova kuća zahvatila mali deo groblja. Živjeli su u toj kući do marta ove godine, ocelili su u drugi grad i više im se ništa ne dešava. Znam da je predugo, ali me baš zanima tvoje mišljenje za sve ovo. Ne znam da li još uvijek snimaš paranormalne ispovesti, ali nadam se da snimaš. Volim te puno, nastavi sa dobrim radom. Hvala puno, volim i ja tebe. Definitivno snimam još paranormalne ispovesti. Snimat ću ih dokle gotovo vi šaljete ove priče. Definitivno jako interesantno. Jako je jezivo da razmislite o tome da ono... Sigurno svi mi živimo na nekoj vrsti groblja zato što nikad ne znamo šta se zapravo dešavalo na tlu na kome mi živimo. I da, mislim jako zanimljivo, mislim zamislite tako imate neka dešavanja u vašoj kući i onda vam kažu kako je vaša kuća sagrađena na groblju. Ali da, definitivno objašnjava dešavanja zato što ima dosta ljudi koji njihove duše ostaju na groblju, tako da. Uglavnom, jasno zašto je ukleto, groblje su jako jeziva i da.
to je sve što imam da kažem. Uglavnom, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se... Danas nisam baš za priču. Nadam se da vam se video dopao, ako je obavezno ga lajkujte i subscribe-ujte na moj kanal, uključite notifikaciju na dugme da ne biste propustili moje naredni video, možda naredni deo paranormalnih ispovesti, sve moje buduće videe. I da, uglavnom, ako imate neke predloge za neke moje buduće video, ostavite ih dole. Također, pišite vaše paranormalno iskustvo na paranormalneispovesti101@gmail.com i možda budete i video nekog narednih videa. I da, hvala puno svima vam koji ste slali priče, izvinite ako nisam pročitala vašu priču, stvarno mi je žao. I da, definitivno ću uskoro snimati još jedan deo, tako da ako nisam pročitala ovom, možda u sljedećem videu. I ako još uvijek niste poslali vašu priču, obavezno je pošaljite ako želite da učestvujete u sljedećem videu koji će biti jako uskoro. I da, to je to. Zapratite me na Instagramu, zato što se vraćamo na neki Instagram game, zato što želim da malo izbacim više slika, s obzirom da je kao leto i da, neko onako letnje slike su više aesthetic nego zimske. I da, to je to. Mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!